Milan Cvržić iz Danske, gitarista ovoga jutra. Evo Dansku uključujemo. Evo Danska i Švedska su kasno krenule sa svojim merama. Dajmo kako se živi u Danska. Kako je situacija u ovom trenutku? Tomo, hvala vam najlepše. Dobro jutro, dobar dan. Ej, dobro jutro, pa gde ste vi? Ja čekam ovde, ogladnao sam, mora sam malo da... Evo, da ste ovde kod nas u studiju, mogli biste da se poslužite smrznutim programom Pekare Pančevo. Ovde miriše, izaziva nas. Ne morate da izlazite u pekaru. Ne mora nigde da se izlazi. Ne, kod nas može da se izađe, ali nisu, ne rade pekare, tako da ipak postoji jedan vid ozbiljnosti. Milane, kakva je trenutna situacija kod vas? Pa... Mislim da je dobra situacija, mislim da su se obratili ljudima i rekli da je Danska uspela da suzbije širenje infekcije i da je to naišlo na dobar odziv kod ljudi, tako da krenulo se sa nekim merama 11. marta i svi restorani su zatvoreni, rade samo za isporuku hrane. Sve državne ustanove ne rade, ali ljudi rade od kuće. Tako da ljudi poštuju savet zvaničnika, drže odstojanje 2 metara i više od 10 ljudi nema, zabranjeno je okupljanje, ali zato ljudi cirkulišu, treniraju, trče, ima ljudi koji rade, ja radim, moja supruga radi, vrtići su i škole zatvorene, ali su ostavili jedno 10% kapaciteta za ljude koji nisu mogućni da se čuvaju svoju decu, tako da i takve neke stvari se dešavaju i već se planira da negde, možda prvi, eto u Evropi, da već negde od posle katoličkog Uskrsa da se krene, da se polako vraća, kako bih rekao, da se to sve stabilizuje, da se vrati u svoju neku normalu. Ja sam juče malo nešto pogledao, neke zvanične podatke, ako vas zanima, ja mogu da vam... Zanima nas prvenstveno da li se sada ljudi pridržavaju, da li se nose zaštitne maske, da li se radi... Da vam kažem nešto, ne možete vi to nešto da vidite sad po ulici, da neko puno nosi tih maski, pošto ja, koliko se razumim, čuo sam da je preporuka da maske treba da nose ljudi koji... Su zaraženi ili samo čuvaju nekoga koji je zaražen? Pa jeste, koji su bolesni, ali da vam kažem nešto, pri nekom kontaktu svako koristi dezinfekciona sredstva, nose se rukavice. Znači, ljudi su ovde jako disciplinovani, da vam kažem nešto, tako da ja mislim da su oni tako to i uradili. Svako ko je posumljao da ima te neke simptome. Testirano je negde oko 27.000 ljudi, zaraženo je 3.107 po nekom jučerašnjem nekom saopštenju. 535 je hospitalizovano, 146 je na intenzivnoj nezi, 129 je na respiratorima, nažalost 104 je umrlo. 894 je prebolilo koronu, tako da... Da vam kažem nešto, znači samo dobra disciplina i vera u sebe i ljubav. Treba ljudi da iskoriste ovo vreme sad, pošto su zajedno i da misle o nekim lepšim stvarima i nije to neka stvar. Mi smo preživjeli, ja mislim, na ovo gore stvari. Samo disciplina je jedini ključ i jedini lek. Čitali smo da su Švedska, Danska, skandinavske zemlje kasno ušli u borbu protiv koronavirusa jer su smatrale da su oni potomci vikinga i da njima korona ne može ništa. Da, kažem nešto, nije isto. Za Švedsku čujem i ja da su to nešto kasno ušli i samo je to može da bude problem sa Danskom, pošto Danska ima zatvorene granice prema svima, ali prema Švedskoj nema i tako da dosta ljudi živi u Švedskoj, u susednom gradu, u Malmeju i putuju ujutru na posao, tako da jedino sa te strane, ako mogu da kažem, da možda se očekuje da nešto, pošto dosta se sad ljudi otkriva i dosta ljudi umire, ali se nadam da neće do toga doći, ali nisu, Danci su zatvorili svoje granice, nisu za, kako se zove, za transport robe, nisu. 1800 ljudi ne možete da se vrati u Dansku, zato što su
negde turistički bili, jednostavno ne postoje avioni, ne postoje kako da se vrate. Danska će se vratiti postepeno kroz 2 do 4 nedelje, tu negde za jedno 10 dana, pošto misle da su oni to sve lepo sredili i da sve drže pod kontrolom, ako tako mogu da kažem. Znate šta, nije ovde, ako mogu da vam napravim jednu paralelu ovde i tamo, ovde ćeš videti da ljudi trče, da prolaze svojim putem i ono što radi. Kod nas je drugačije, ako neko ovde nešto radi, staće njih 5 da pitaju o čemu se, šta i kako radi. I mislim da je tu ključna razlika, ovde ljudi idu na svoj posao, dole ako ti nemaš posla i kažeš evo sad je tako vanredno stanje kakvo je, onda ljudi istrče napolje na ulicu, željni sunca, željni ljubavi i svega šta da kažem. Svega će toga biti samo kad ovo prođe, najsad možemo samo... Proći sigurno, da vam kažem nešto, samo ljubav mora da pobedi, nema tu šta. Ne, ljubav će pobediti sve ovo, to sam i ja prokomentarisala, misleći ljubav prema sebi, prema bližim svom, prema svem ovo, a to je jedino sada izolacija, disciplina i ljubav će pobediti. Pa jeste, zar nije sad ključna stvar ljubi bližnjeg svog kao sebe samog? Ja mogu da vam kažem neke lepe stike. Ali ne moramo bukvalno da se ljubimo u ovom trenutku, to nije baš poželjno, ali metaforično. Hvala Milene, najlepše. Hvala puno. Čuvajte se, ostanite zdravo pa ćemo biti na vezi. Tako ođe i vi isto. Borba samo. Tako je.